Gospođa Branka Radovanović je jedna od retkih čuvara tradicionalne veštine ukrašavanja uskršnjih jaja voskom. Njene rukotvorine ovih dana mogu se naći na tezgi zelene pijace. Ova, može se reći, umetnička tehnika ne zahteva skupocene materijale za izradu, već samo malo mašte i... Vosak, pero i jaje, ništa više. I malo garežine, jel? Da bude crno. Dakle, kad išarate jaje, šta radite nakon toga? Pa posle se kuva u farbi, ne stavlja se sirće, ne stavlja se so, direktno ide u farbu i ostaje ovako kako jeste. Ovaj način šaranja jaja Branka je naučila od starijih domaćica u svojoj porodici. Ja sam bila mala kad sam naučila, stvarno ne znam. Ja imala 5 godina kad sam naučila da šaram jaja. A da li je neko od vas učio? Pa slabo, moja ćerka jedna. Neće omladina da šara, ne zanima ih. A šta će se našarati na jajima, stvar je umetničke slobode. Pa cvetovi, neke figurice, šta znam, i tako. Koliko potrebno vremena da se išara jedna? Pa vidiš, meni je malo potrebno vremena, a? Šta misliš, malo? Još ovdje duva vetar, pa ne može. I koliko na kraju košta jedno tako išarano jaje? 30 dinara, ali to je godinama tako. Je li to mala cena, visoka mala cena? Mala cena, mala cena. Kako je sve poskupilo, mala cena. Da li su zainteresovani kupci za... Pa, kupuju, ali slabo. Sve slabije svake godine. I sve manje žena koje šaraju jaje na taj način? Pa sve manje. Ima nas nekoliko koje... Ovo malo stariji, ali omladina ne. Koliko je stara tradicija ukrašavanja jaja voskom, ne zna se, ali je zanimljivo da se, pored Srbije, ova tehnika koristi u skoro svim zemljama centralne i istočne Evrope.